Dobar dan, ja sam Boban, poznati kao Dr. Estate. A ovaj video bit će drugačiji od drugih. Biće malo edukativan, a malo i kritičan. O čemu se radi, pogledajte u nastavku videa. Svaki dan, stotine hiljada ljudi se oslanja na javni gradski prevoz da bi stigli do svojih odredišta. Autobusi, vozači i putnici su ključni deo našeg javnog gradskog saobraćaja. Međutim, šta se dešava kada vozač, osoba koja je odgovorna za desetine putnika u autobusu, sedne za volan pod dejstvom alkohola? Vožnja pod dejstvom alkohola ne ugrožava samo život vozača, već i živote nevinih putnika i svih ostalih učesnika u saobraćaju. Saobraćajne nezgode u kojima učestvuju pijani vozači vozila i autobusa su u porastu. Vozači pod dejstvom alkohola gube sposobnost donošenja ispravnih odluka. Njihove refleksne radnje su smanjene. Ovako mogu završiti situacije ukoliko vozači ne preuzmu odgovornost. Njihove refleksne radnje su usporene, a vid i pažnja znatno smanjeni. Zbog nemarnosti pojedinca, desetine nevinih života može biti izgubljeno. I sami ste svedoci da se u proteklim danima dešavale saobraćajne nezgode sa autobusima. Nažalost, jedna nezgoda je sa smrtnim ishodom. Sad, u narednim trenucima moći ćete da vidite neke od kadrova razlupanih autobusa koje uopšte nisu lepe, ali mislim da su korisne. Mislim da su korisne da se vide, da bi se probudila svest, pogotovo kod vozača, ali i kod putnika. Da se pridržavaju nekih mera što se tiče da ne ometaju vozača u toku vožnje, da ne prave neke buke ili ne znam šta, što bi vozaču moglo da skrene pažnju sa onog najbitnijeg, a to je upravljanje vozilom koje je jako dugačko i saobraćaj u Beogradu je jako težak, znači mnogo vozila, mnogo bahate vožnje, tako da odgledajte ove, kako da ih kažem, uznemirujuće snimke, prizore, pa ćemo nastaviti komentarisanje. Mogli ste da vidite, znači što se tiče udesa dva autobusa, ono je katastrofa. Znači mislim da je 11 putnika bilo povređeno, ali ovo je sva sreća, ovo je Bog sačuvao da u ovom udesu se ne desi nešto tragičnije. Mogli ste da vidite sedište i kabinu vozača koja je razvaljena. Znači kako je onaj vozač preživeo, ali sva sreća, kažem, preživeo. Sad, pošto mnogo ste mi pisali da ja kažem svoje neko mišljenje o svemu tome i baš da napravim ovakav video, iskreno razmišljao sam da li, ali mislim da treba. Ako ne zbog ovih starijih kolega, zbog mlađih kolega koji tek počinju da voze. I da vam kažem, moje lično mišljenje je da vozač autobusa koji je bio pod dejstvom alkohola mora da bude sad hrabar i da preuzme
odgovornost na sebe. Kao što je bio hrabar da sedne u autobus pod dejstvom alkohola, tako sad mora da bude hrabar. Nemoj sad kao, znate, to je ono o čemu sam pričao u pre nekom klipu, stanite iza svojih postupaka. Baš zbog ovakvih pojedinaca baca se kaljuga i blato i narušava se ugled vozača autobusa, narušava se ugled mene, narušava se ugled svakog poštenog vozača autobusa koji, ajde ja, 3 nešto godine, ali ljudi se ovim poslom bave po 30, 20, 30 godina. Imao sam kolegu koji je ceo svoj radni vek proveo u GSP-u i otišao u penziju. Na takve ljude se baca kaljuga i narušava se ugled takvim ljudima zbog koga? Zbog, upravo ovakvih pojedinaca. Ja sam žestoki protivnik alkohola, upravo dok ovo snimamo i sve to, ja se ovih dana vučem po sudovima baš zbog tog alkohola, ali ćemo o tome ćemo pričati kad bude vreme. Sad to ovdje nije tema, ali nikako ne alkohol i vožnja. Nikako ni dok svoja vozila vozite, ni sa putničkim vozilom, a kamoli dok vozite autobus i prevozite putnike. U tom autobusu može biti i baka vaša, i vaše dete, i sestra, i mama, i tata. Preuzmite odgovornost, pamet u glavu i to što ne bi želeli da se desi bilo kom iz vašeg okruženja, vaše familije, porodice, isto tako treba se ophodite prema tuđoj familiji i tuđim porodicama. Ovo, vidjeli ste snimke, pustit ću da nek se vrti malo da vidite, ovo je tragedija. Ovo je tragedija, ali dobro, znači nikako alkohol i vožnja. Ukoliko pomislite tako nešto, budite spremni da snosite svu odgovornost. Što se tiče nekih sankcija ili nekih postupaka u budućnosti, nema šta. Moj savjet, povećati kontrolu alkotestiranja. Što da ne? Evo, na primjer, saobraćajna policija, pošto inače alkotestiranje vrši, na primjer, eto, ja sam u GSP-u i desilo mi se da na okretnicu dođe unutrašnja kontrola, ili kako se zove, kontrola saobraćaja, i da me alkotestiraju. A zašto ne bismo, recimo, i saobraćajna policija neka zaustavlja redovno, ne mora svaki dan, ali neka redovno vrše kontrolu alkotestiranja, pa da vidimo na čemu smo. Sad će možda neki od kolega reći da ja malo tu izvoljevam, ali ne, zašto? Ja jednostavno branim svoju profesiju. Znate kako, neko je mesar, limar, električar, pa je, ne znam, propala mu mesara posle 30 godina i šta će čovjek, kaže, plata 100.000, idem da vozim autobus, razumete? Ja nisam, ja sam išao, školovao sam se za to, ja sam to želeo, ja sam to hteo ceo život, od malena do sad i dalje to volim i nameravam to da radim, ne nameravam da menjam profesiju bilo kada, tako da, zašto da ne? Znači ja moram da branim svoju profesiju i svoje zvanje vozača motornog vozila. Tako da, kontrole neke alkotestovi povećati. Da li ja zvučim sad nešto grubo ili ne znam šta, ali iskreno, meni je jako žao svih putnika koji su nevini, ni krivi, ni dužni, povređeni. Vozača ovog što je bio pod uticajem alkohola, ne da mi nije žao, nego boli me, stavit ćemo ono bip ili ne, ali iskreno zabole me za njega. Jebi ga, što? Si seo? Da, znači, nema opravdanja za to. Čak i da si kao se sinoć
napio na krštenju deteta pa je opravdan, ok, pa nazovi, reci je, molim te, oslobodi me, nisam u stanju da vozim i to je to. Tako da za njega nema opravdanja. A putnike i ovog drugog vozača sam Bog je sačuvao. Naša obaveza je da učinimo javni gradski prevoz bezbedni. Pozivam sve vozače, profesionalne vozače autobusa, da li voze kod privatnika ili u javnom gradskom prevozu, nebitno, da preuzmu svoju ličnu odgovornost za ono što rade i da budu spremni da odgovaraju za svoje postupke. Nikada ne sedajte za volan pod dejstvom alkohola. A vi putnici, ukoliko primetite da bilo ko vozi pod dejstvom alkohola, prijavite to nadležnom organu. Ili na okretnici ukoliko primetite, pa imate dispečera tu, pa prijavite da vam je nešto sumnjivo i da se proveri i alkotest uradi na licu mesta. Svaki život je važan. Mnogo smo mi mali kao narod i kao država da bismo se igrali tek tako i da bismo bacali nevine žrtve i nevine živote tek tako. Tako da, pamet u glavu. Siguran prevoz znači siguran grad. Budite oprezni i odgovorni za sebe, za putnike i za sve oko vas.